Aleksa, jesi tugovao posle utakmice, onaj gol ti je poništen. Ja sam sa tvojim ocem stalno u kontaktu, zajedno komentarišemo. Evo od toga počinjem, šteta. Pa jeste, šteta. Lep gol, lepo mi je leglo, što se kaže. Da. Ali šta da se radi? Odmah posle toga smo primili gol, tu smo još više pali. Posle poništenog odmah i primljeni i možda se tu čak i utakmica prelomila. Uvukla se ta neka muka, to stalno spominjanje sudije i tako dalje. Da nekako se slonimo od toga, ali da nam oni dadu povod da se slonimo. Dve utakmice, šest bodova, nažalost, mogla da bude drugačije. Jeste, dve utakmice, razne situacije su presudile u protivničku korist, ali ne trebamo da trošimo snagu na sudije, trebamo da se fokusiramo na našu igru, da igramo kao protiv grafičara jedan deo utakmice, da lopta ide i da prekinemo ovu seriju sad u petak. Dinamo je pobedio i sad dolaze osokoljeni, tako kažem, tu su naše komšije, znate se sa većinom igrača, šta i kako. Ono što stičemo svi kao utisak, to je rekao i Strahinja, fali više energije, više borbenosti, ja to zovem više krvi, više drskosti tokom igra. Pa da, falilo je to u trenucima u prvom poluvremenu protiv IMT-a, posle u drugom poluvremenu smo krenuli još jače, ali onda nas je ta kontra i primljen gol, da kažem, slomila, ali sad treba svakako da se uđe sa više energije od prvog minuta, što raniji pogodak i mislim da će to dosta toga da reši. Jer vi u slučajnici upravo to kažete, ej ljudi, ajde da poginemo, da odigramo jače. Dosta ste fini dok igrate, dok drugi rade sve da bi stigli do bodova. Pa jeste, kreće to iz slučajnice, ali nekako kao da se izgubi na terenu, ne znam, ali to ćemo sada promenimo. Da, znam da je atmosfera u slučajnici dobra, tu nema zbora. I posle poraza je odlična, idemo, treniramo jako i idemo na pobedu u petak. Imamo dve utakmice kući. Da. Hajmo da ih uzmemo i da bežimo gore. Naravno. Ajde, srećno. Hvala. I još jedan gol sad, ali da ga priznaju. Naravno.